Dobar dan, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moju kuhinju. Pozdrav svima koji prate moj kanal, koji komentarišu, ostavljaju komentare, lajkuju, šeruju dalje svojim prijateljima. U svakom slučaju, hvala svima koji sprate na moj kanal i pogledaju šta ja to spremam u mojoj kuhinji. Evo šta ću danas pripremiti, lepo, po mom mišljenju, izuzetno jedan lep i ukusan ručak koji može iznenaditi vaše goste, a i vaše ukućane. To je jedna pileća vekna, tako je ja zovem, pileća vekna, i da vidimo šta nam je potrebno za nju. Priprema se jako brzo, mogu da vam kažem, a izuzetno lep specijalitet. Potrebno mi je pola kilograma pilećih prsa, mlevenih, znači moramo da sameljemo pileća prsa, 2 tvrdo kuvana jaja, jedno parče hleba potopljeno u vodi ili u mleku, zavisno kako volite. I za tu pileću veknu mi je još potrebno negde oko 100 grama sitno saseckane slaninice i još negde oko 300 grama da mi tu pileću veknu obložimo slaninom. Dalje šta nam je potrebno, osim znači soli, suvog začina ili vegete i bibera, mi tu imamo još jedan preliv koji ide pored te pileće vekne dok se ona bude pekla, a za nju mi je potrebno ovako, 2 glavičice sitno saseckanog crnog luka, možete i prazi luka, svejedno, sad je vreme kada ima prazi luk, znači, ali evo ja sam uzela crni luk. Potrebno mi je 2 manje pavlake ili evo jedna ovako veća od 400 grama i negde od 400 do 500 grama šampinjona, normalno ulje, isto začini i potreban nam je peršun, normalno, kao jedan dodatak jako lep i ukusan. I počet ćemo odmah sa pripremom, da ne dužimo dalje. Znači, ovo nam treba za kasnije, sad ćemo početi sa pripremom naše vekne. Vrlo jednostavno se priprema, uzet ćemo prvo tvrdo kuvana 2 jaja i ispasirat ćemo ih ili viljuškom ili čime god vam je zgodno, ispasirat ćete ta 2 tvrdo kuvana jaja. Evo ovako, kada sam lepo ispasirala jaja, jedno parče hleba ili svejedno jedna lepinja, šta god imate, potopljeno znači u vodi ili u mleku, odcedit ćete od tečnosti i to ćemo dodati ovim pasiranim jajima. Kada napravite ovako jednu masu, dodat ćete u to pola kilograma pilećih prsa samlevenih. Znači samleveno pola kilograma. To ćemo sve spojiti lepo. Dodat ćemo normalno začine, pošto tu nema ničega. Dodat ću ovako jednu ravnu kašičicu soli. Dodat ću ovako 1-2 kašičice suvog začina ili vegete. I dodat ću po želji bibera koliko volite. Ja ću dodati nešto, evo ovako, malo manje od ravne kašičice. To ćete sve lepo ovako izmešati i još bolje izraditi rukom, da biste napravili jednu tako homogenu masu, da biste sve spojili lepo, normalno i začine i sve. Još se ovo malo lepi, dodate malo ulje na
ruku i još malo lepo izradite. Stavit ćemo jedno 10 minuta da ostoji, a onda ćemo praviti našu veknu, pošto smo sve tako lepo pomešali. Evo ovako, pošto je odstojalo malo, uzet ću ovu samolepljivu foliju, pobacat ću malo brašna po njoj da se ovo ne bi lepilo, da bismo lakše uvili, znači vrlo malo brašna. I uzet ćemo ovu našu masu koju smo napravili, rastanit ćemo je u nekom pravouglavnom obliku. Ruke opet slobodno, možete ovako malo da sipate tu ulje i da nakvasite ruke da... Kada budete ovako rastanjili, znači masu koju ste dobili, uzet ćemo ovu slaninicu, kažem vam negdje oko 100-150 grama, zavisno koliko želite. Dodat ćemo na celom ovoj masi, po celoj masi ćemo raširiti. Gledat ćemo da to bude podjednako. I lepo ćemo to utapkati, jer ako bismo stavili u celoj masi, ispustilo bi masnoću baš dosta i onda se ona ne bi uopšte poznavala u toj našoj vekni. Tu možete da dodate i malo peršuna, ako želite, čisto da imate ovakvu boju lepu. Lepo, znači utapkajte da ono uđe unutra i onda ćete uz pomoć folije lagano preklopiti, povučete foliju, rukom zadržite i zavijete veknu poput vekne hleba, samo što je ovo vekna od mesa. Ovako. Uzet ćemo jednu posudu, što ovdje imamo ulja gdje smo premazivali ruke, malo ćemo iskoristiti to. Dodat ćemo još malo ulja, ne mnogo. I ovu našu veknu prebacit ćemo, znači malo po uljanom plehu, možete u vatrostalnoj činiji, u bilo čemu. Veknu ćemo prebaciti, znači u samoj sredini. Znači na samoj sredini ćemo staviti našu veknu od pilećeg belog mesa i ostalih dodataka. Obučite malo prema sredini, da ne udare baš u krajeve, ovako. Šta sad idemo dalje? Veknu smo pripremili, ali još nešto nismo uradili, zaboravila sam, izvinite. Trebala sam da je obložim. Izvadit ćemo, malo žurim. Treba nam 300 grama slanine. Sad ovo ćemo staviti po strani i šta ćemo dalje raditi? U posudi ćemo nasuti ovako malo ulja i na ulju ćemo na laganoj vatri propržiti ove 2 glavice crnog luka.
negde na polovini dodati šampinjone i zajedno to propržiti. U ovako napola prodinstani luk dodat ću znači od 400 do 500 grama šampinjona narezanih i njih ću propržiti lepo. Pošto su se šampinjoni i crni luk lepo izdinstali, vidite više nema tečnosti, sklonit ćemo to malo sa vatre i u to ćemo dodati ovako, znači jednu veću pavlaku od 400 grama ili dve manje pavlake. Sve ćemo to lepo sjediniti. U to ćemo dodati peršun po želji, znači evo tako prilike. Dodat ću peršun. U to ću dodati bibera. Otprilike jednu ravnu kašičicu. Sve to zavisi opet od ukusa. Dodat ću ovako dve pune kašičice suvog začina ili vegete. I dodat ću jednu ovako malo ravnu kašičicu soli. Sve ću to lepo izmešati, znači sjediniti sve to. Režu sam uključila na 200 stepeni, pa ću smanjiti na 180 i peći ovu moju veknu od pilećeg belog mesa, od pilećih prsa koja je urolana slaninom. Znači ovaj sastojak koji smo dobili dodat ćemo pored, znači ne preko, nego pored naše vekne. Znači stavit ćemo sad to u rernu na pečenje. Treba će vam možda negde oko 20 minuta i naš specijalitet će biti gotov. Evo ovako, dok mi čekamo da se naša vekna ispeče, ja ću vam pokazati jednu dekoraciju za taj tanjer, jer tu ćemo imati znači, veknu koju ćemo morati da isečemo na rolate. Imat ćemo nadev koji ide sa strane, a sa druge strane možemo staviti dekoraciju koja jako lepo izgleda, da dekorišete tanjer i da tako postavite gostima ili sami sebi. Ja tu imam 3 papričice, imam jednu šargarepu i imam malo peršuna i imam malo kulena. Šta ću ja sad od toga napraviti? Evo tu imam ja neke noževe koje koristim za rađenje dekoracije, znači iseći ću ovako vrhove, ostavit ću ovaj donji deo, znači taj deblji donji deo ću ostaviti, vrhove ću skloniti, znači nije bitno da li je papričica ovako kriva jer tu nam ne trebaju ti donji delovi. Sad, izvadit ću ovaj središnji deo, to možete uraditi i sa paprikom, ali evo ja ću iskoristiti papričicu. Znači, taj neki ljuti deo ili deo sa semenkama ću odstraniti. Znači, izvući van. Lagano sve skinite. I onda šta ćemo raditi? Napravit ćemo ovako male rezove
Tako, dobili smo jedno ovako kao jedan donji deo, znači od nekog cveta. Šta ćemo dalje sa njim? Uzet ćemo ovako, možete čajnu, kulen ili šta god već imate, možete i salamu, i napravit ćemo ovako jedan cvetić koji ćemo ovako, evo, ubaciti u središnji deo. Sa strane ovako možemo staviti listove, ne prevelike. I dobit ćete jedan jako lep cvetić koji, eto, možete staviti ovako u tanjiru. To ćete isto ponoviti sa onoliko koliko vam bude bilo potrebno. Veknu, pa ćemo to kasnije lepo iservirati kad bude gotovo. Evo, moj specijalitet, pileća vekna, znači uvijena, urolovana u slanini sa dodatkom, sa prilogom šampinjona u pavlaci, je gotovo. Malo se prohladilo. Tu je naš tanjer koji nas čeka ovako jako lepo dekorisan, bar za moj ukus. Sad ćemo servirati, napraviti normalno presek i servirati da vidimo kako to izgleda. Verujte, miriše predivno, božanstvenog je ukusa osjećam, jer već sam probala, već je ovo isproban recept. Ja mislim da će se dopasti i vama, da će biti na nekom repertuaru kuvanja, jer je stvarno božanstven. Sad ćemo izvaditi, malo je, kažem, teže jer je još toplo, ali nema veze. Evo ovako, vidite. Sam izgled vam govori da je to jedan predivan specijalitet koji će oduševiti i vaše ukućane i goste. Verujte, bit će svi prezadovoljni. Slanica širi predivan miris u kući. Ovako. A o prilogu da i ne govorim. Prilog je poprimio miris slaninice, šampinjona, crnog luka, svega što tu ima, i pavlake, normalno začina, bibera, svega pomalo. Ja mislim da ćete biti oduševljeni ovim receptom i ako neko bude pripremio to, neka objavi sliku i mi pošalje sliku da vidim da li se nekome sviđa ovo što je naš, eto, kućni specijalitet. Evo, završila sam. Ja se nadam da će vam se dopasti. Evo, predivno izgleda, predivnog je izgleda i sama dekoracija. Nadam se da će vam se dopasti i da ćete oduševiti svoje ukućane, a i svoje goste. Još jednom puno pozdrava iz moje kuhinje.
svima koji me prate, koji gledaju moj kanal. Vidimo se uskoro sa novim receptom, sa nekim novim specijalitetom. Da li će to biti iz kuhinje, iz pekarstva ili nešto slatko, vidjet ćemo. Da li će to biti neki recept iz požutele sveske ili neki novi recept. Budite sa mnom, prijavite se na kanal ako već niste i pratite moju kuhinju, nećete biti razočarani receptima. Puno pozdrava još jednom svima sa mog kanala, prijatno, do narednog viđenja i ćao!